Dobrodošli. Hvala. Evo ja došao sam da vidim da ga ove ponude ovi kontejnera, pošto sam zainteresovan da kupim jedan za vikendicu. Upravo imam jedan koji se sprema za vikendicu, stambeni kontejner. Ovo je jedan dupli kontejner. On je namenjen kao stambeni kontejner, ima u sebi kupatilo. Da bi moglo prozor možda da se menja? Sve može da se promeni prema vašim potrebama. Naravno, da. Vi znate koliko vam prozora treba. Zamislite da neko može da vam obeća vikendicu u roku od nekoliko dana, i to baš sada kada je majstore za gradnju gotovo nemoguće naći. Sad ćemo da vam pokažemo kako može da se napravi od kontejnera jedan prelepi, za mene prelepi objekat, stambeni vikendica, gde možemo uživati u slobodnim danima. Već duže vreme razmišljam o vikendici, s obzirom da su skočile cene nekretnina, vikendica pogotovo. Ja bih se ipak odlučio za kontejner, zato što je on u svakom slučaju jeftiniji, brže se gradi, može da se postavi bilo gde. Prednost kontejnera što može ga postavite na bilo koje mesto, isto može ga prebacite sa tog mesta na neko drugo mesto. Dakle, u ovom većem kontejneru od 7 metara puta 3, ovde smo napravili jednu mini kuhinju gde imamo sve što nam je potrebno, ono osnovno. Odmah pored je jedno malo kupatilo, opet imamo u njemu sve što nam treba za boravak. Dalje ovde imamo jedan dnevni boravak koji sasvim je korektan što se tiče prostora i za boravak više ljudi. Dalje u ovom drugom kontejneru 4x3 smeštena je spavaća soba. Situacija sa koronavirusom, pogotovo u trenutku karantina, dovela je do toga da svi traže imanje u prirodi. Tako su stambeni kontejneri preko noći zamenili vikendice. Trenutno je najpopularniji ovaj stambeni model, odnosno naša vikendica, jer kao što svi znamo, situacija je takva da trenutno je vreme pandemije i ljudi mahom žele da odu, da se sklone iz grada, tako negde odu sa strane. Najpopularnija je vikendica i u osnovnoj beloj varijanti cena se kreće od 4200 eura pa na gore. Cene većih i bolje sređenih idu i do 40.000 evra. Pribavljanje građevinskih dozvola za manje kontejnere nisu neophodne, jer se vode kao privremeni objekti, dok je za veće kontejnere neophodna građevinska dozvola. Međutim, danas apsolutni hit je montažni kontejner i takozvane vikendice. Šta je dobro što se tiče te vrste kontejnera, to je gde mi ispunjavamo želje kupaca i takve kontejnere izrađujemo po meri želji kupca. Stambeni kontejner, neki osnovni model je 6x240, to je neki osnovni modul od nekih 14,4 kvadrata. U zimskom periodu, kako kažu, kontejneri se vrlo brzo zagreju uz jedan radijator, dok se leti lako rasklade uz klima uređaj. Malo smo modifikovali izgled, nije bio klasičan beli nego antracit, sa još nekakvim unutra pogodnostima manjim. I to je za nekih 20 dana bilo spremno za isporuku. 5 minuta je trajalo spuštanje kontejnera na pripremljen temelj. Stambeni kontejneri su spas u situacijama elementarnih nepogoda, poplava, zemljotresa, klizišta, ali i tokom rata i humanitarnih kriza. Sad, konkretno početkom ove godine, u Hrvatskoj se desila ta elementarna nepogoda i imali su više tih zemljotresa. I veliki broj kontejnera raznih proizvođača je otišao tamo ka Hrvatskoj. Takva vrsta objekata je idealno neko privremeno rešenje. On može bilo gde, može i gde nema struje, postavlja se solarni paneli i
eto, imate tu i ne treba neka velika jaka struja, znači za neke osnovne uređaje. Prednosti kontejnera u odnosu na konvencionalnu izgradnju su za mene bile presudne zbog brzine izrade. Majstora nema majstora za temelje, za zidanje, za molera, za elektriku, sve je to upakovano u ovaj kontejner. I ko je shvatio da je mnogo zdraviji život negde van grada, u prirodi pogotovo, to je to.